Kao desert za vaš sutrašnji meni, predlažemo da pripremite štangle sa kupinama. Jaja polupamo, bjelanca stavimo u sud za mucinje, a žumanca u dublji sud. Mikserom izmutimo bjelanca, dodamo polovinu šećera. Dodamo 180 g mlevenih oraha i brašno, pa mešamo lopaticom. U sudi sitno narendemo koru od limuna. U šerpu na šporetu stavimo puter da se rastopi i mešamo kašikom. Ohlađeni rastopljeni puter dodamo u sud za mućenje. Dodamo rum i mešamo lopaticom do sjedinjavanja smese. Pravougaonu tepsiju nauljimo i namastimo ječetkom. Zatim je pobrašnimo. U tepsiju stavimo smesu i sude za mućenje, pa i stavimo u rernu. Pečemo 15 minuta na 200 stepeni. Umeđu vremenu mikserom izmutimo žumanca i dodamo preostali šećer. U sud sitno narendamo koru od limuna i izmutimo mikserom. Koru nanosimo smesu iz dubljih suda. Vratimo tepsiju u rernu. Pečemo još 15 minuta na 180 stepeni. Kolač izvadimo iz tepsije. Premažemo kolač džemom od kupina. Nanosimo mlevene orahe. Sečemo kolač na štangle. Štangle sa kupinama u krug poređamo na tacnu za serviranje. Ukrasimo dekorativno zasečenom narančom. Na sredinu stavimo džem od kupina. Dekorišemo zelenim šećernim listovima. Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 70 minuta.